Novi Beograd, mesto gde živi samostalni jahač. Punio sam gepek sa svim potrebnim stvarima što mi treba. I sada krećem u novu avanturu. I sigurno se pitate gde ću iz ovog smrdljivog grada. Ali ako ostanete da odgledate ovaj videoklip, vidjet ćete. Pogledajte kakva je katastrofa u Beogradu. Znači, ne mogu da verujem. Strašno. E, moj Beograde. Pogledajte koja je razlika između gužve u gradu i van grada. Milina Božja. Što dalje od grada? Mislim, varijanta je kad dođe vikend, nema više šta da tražimo u gradu. Mnogo je lepše u prirodi, Bleja, najveći parkić za Bleju je van Beograda. Selo moje, lepše od Pariza, lepo iz daleka, još lepše iz bliza. E, ovo je moja dedovina. Poenta ovog videoklipa je u stvari, ček da uzmem gutlje, ono, osušilo mi se i dehidriralo grlo. Dakle, poenta ovog videoklipa je ova potapajuća pumpa za bunar. Znači, ja sam tu sad spremio sve elemente šta mi treba da bi na onaj tamo stari bunar proveo da imam neku vodu, da ne moram da namotavam kofu. Znači, uzeo sam ovu potapajuću pumpu i dokupio sam ovaj nepovratni ventil, da kad isključim iz struje da mi se ne vraća voda iz creva u pumpu, i ovaj klik sistem da mogu kulturica da otkačinjem crevo. A na drugom kraju creva imam ovaj crni muf, pola cola, i ovdje sam redukovao ovaj nastavak da kad ovaj muf zašrafim na bojler, eno ga tamo bojler, znači da ne moram ono da strepim da li će crevo da se izvuče, nego će biti lepo ušrafljeno i da puni bojler gdje će tokom lepog sunčanog dana da se ugre. Kapirati. Evo da vam pokažem. Znači, evo je pumpa, spustio sam je ovdje dole u bunar, plovak visi gore, znači ako pumpa ispumpa više vode nego ako nešto ne obraćaš pažnju, ona automatski isključi. Znači, napravio sam ovaj plastični brodski kanap s ovim alkama da bude brza veza, da mogu lako da otkačim, zakačim. Uz kabal sam, uz ovaj kanap sam privezao s ovom žičicom kabal za struju. I evo, kabal za struju ide. Ovamo sam ga zakačio za bojler. Vidiš? Ovdje sam prišrafio ovo da ide crevo. Uz ovo samo treba malo paljenom žicom ovdje da stegnem, ili šelna. Nema veze, uglavnom funkcioniše. Ovdje sam sproveo produžni gajtan. I evo ga, sad ćemo da ga utakarimo, samo malo nezgodno jednom rukom, evo ga,
Opa, lega. E, odmah puni. A puni odmah zato što sam stavio onaj nepovratni ventil, tako da voda je uvek u crevu. Nema šta da vraća u pumpu. I evo ga braćela. Stavimo slavinu. Evo ga, slavina usmerenog dejstva. U svakom slučaju, zatvorimo i sačekamo da se napuni bojler. Za to vreme ću da zakačim drugi bojler. I evo, sada sečem ovo drvo ko salamu, da pripremim drva da imam za večeras, da založim bubnjaru. Jer ovde na planini su noći još uvek hladne, iako je april, to je kraj aprila. Da odmorimo malo testeru, idemo popijemo ladno pivo. Nebo plavo je, ali meni drago je. Ova trava zelena, dugo nije košena. I svi pevaju i svi raduju. Sobarica vilama, meni krevet namešta. Drugačije kad ide voda iz bojlera ovako, nego da se mota ovaj kofa. A, drugovi moji, valjalo. Na kriviću šapku rodila mi njiva, al će baja samostalni letos da uživa. Što volim kad se ovako pivo proljeva po meni. Pogle ovo. Kad dođu teški dani, kad zamirišu jorgovani. Baš dobro miriši. Zajeban život na selu. Ako mislite sami da opstanete na selu, verujte mi, nije lako. Ovo je jedan suvi dnevni obrok. Salamčuge, paradajza i tvrdog sirenja. Malo i majoneza. I ledene vode.
kad si na selu, možda pojedeš celo prase, svo povrće iz bašte i svu izvorsku vodu. Znači, ako hoćete budete zdravi i puni snage, barem dva dana na selu, pa opet u grad, na arbajt. Kapiraš? Evo sad ću da skuvam kafu, da malo ono, mu dam sa gušto i da obarim jaje. Zaboravio sam da ponesem pribor, kašiku, viljušku, pa sad moram da se snađem sa britvicom. I evo, voda je bacila ključ i kao što dolikuje svakom specijalcu, mora da se snađe. Na očigled, ovo je obična britva, ali u rukama ninđe može da bude smrtonosno oružje. Evo ga, promešamo. Vidi, prava kafa, kafenz. Op, on će da iskipi. A, drugovi moji. Evo ga, kafa, kafenzi. Kafa, kafenzi. Opa, baki, pa ti imaš i frižider. Mleko, mlekenzi. Mleko, mlekenzi. Kafa, kafenzi. Mleko, mlekenzi. Sad ćemo malo i mlekce te da sipamo. A, vrh, braćeva. Kafa se pije sa slašću. A. Evo da vidite kako je selo noću. Mrak. Mesec. Bubnjarica gori lagano. Tinja vatra. Ovdje sam spremio drva za večeras. Da bude toplo, jer su noći na planini hladne. Evo da. Bubnjara samo roka. Roka. I ovdje sam spremio poljski krevet, na njega ću da spavam. Čujete kako pećka ono gruva, toplo, milina. Nego sad ono, približilo se ono ponoć, pa valja večerati. Evo su jaja koje sam obario u toku dana. Da me čekaju odmah gotova, da ne moram sad i paradajščina, brale. Jedino što nisam pribavio domaći kobasice ili slaninu, ali nema veze, salamčuga će ono da završi posao, jer sve sam pare uložio u pumpu. Tako da sada tanka korica hleba. Da se izdrži do kraja mjeseca. A onda posle u nove radne pobjede. Jel vas interesuje kako slatko jedem? Ajde. Brale. Planinski vazduh, pa se otvara apetit. Da jedem, pa
Pa na spavanje. Pa ujutru treba zaraniti. Dok je nedelja. Da pozavršavam sve što imam. Pa u ponedeljak u nove radne pobjede. Eto. Tako samostalni jahač provodi svoje dane u vremenu epidemije. Evo vidite, spremio sam se za počinak. Ovo je poljski krevet sovjetske proizvodnje. Tu je i vatrica. I papuče sam spremio. Vatra, tinja. Samo piči. Blago čiči. Vidi koja to znači. To je ta priča. Idi, dok si mlad, dok imaš vremena za puno promjena. Merak mi je, merak mi je.